Najobičnija sednica Skupštine uvek može da pođe po zlu. Zapleti su uvek zanimljivi, iako se ne dopadaju svima. Molim vas, gospodine Vujoviću, da ne dobacujete. Ministre, molim vas, nemate prava da dobacujete da. Poslaniku. Ali nema, javite se. Ne, zašto da vas izbacim iz sala? A zašto da ne? Molim vas, ministre. Molim vas. Molim vas. Nemate pravo da dobacujete. Molim ministra Vujovića da uzme pauzu za sebe, nema prava da dobacuje poslanik. Ja vas molim da udaljite, gospodine. Određujem pauzu od 5 minuta. Ma mnogo je. Od minut da izađe ministar Vujović napolje. Kada Maja izbaci, ona to uradi tako milo i lepo da se osmehom ostanu i ona i izbačeni. Mada poslaniku Živkoviću njena obraćanja i nisu baš bila smešna. Apsolutno, već sam dobio pravo na reč po ovom tački, po ovom članu i bilo bi mi jako interesantno da mi kažete zašto mi to sad zabranjate. Zato što kao predsedavajući imam potpuno drugačije tumačenje. Jel da? Da, ne a govori se jel da i izričam vam opomenu za ovaj način komunikacije sa predsedavom. Maja je još i dobra. Kada dođe njen zamenik, nastaje mnogo veća gungula. Gospodin Živković, izričem treću opomenu, gospodin Živković, tražim udaljenje od sednice. Maja je Maja, posle ovakvog zamenika gotovo da je svima i nedostajala, jer što bi se reklo, lepa reč i gvozdena skupštinska vrata otvara, čak i kad je u pitanju prinudna pauza.